Mi smo došli, vaša poslednja provera. Jao, brate, znam. Kad smo vas dobili na silu. Pa ne na silu. Igralo se... Dok ne pobedite. Đura vas je vodio ili Vlada Vukojičić? Ko vas je vodio? Vlada Vukojičić. Da. I vi dolazite... Poslednja provera počinje Evropsko prvenstvo za lupan tri dana. Za tri dana. Vi dolazite u Novi Sad na Spens i mi vas ne možemo da dobijemo. Vodili smo, bre, ste ljudi. Vi ste vodili, da. I čeka, igramo tri sata dok mi ne pobedimo. Bukvalno. Jel tako bilo? Bukvalno. Bilo je posle, pusti u pičku materinu da dobiju, brate, dobit ćemo ono otkaze svi, brate. Ali bukvalno tako. Bukvalno. I ali to vidi, mi došli. Velika sramota za nas, ovaj, u to vreme. Tad sam posumnio da će tu bude nešto. Sujet. Jer mi smo ono došli spremni, zagrevamo se, vi ulazite jedan po jedan. A ono NBA zvezde, ludilo, Euroliga. To bre, ono, Jarić dolazi tamo u papučama, ovaj Radman ovako, ovaj onako, znaš, svi ono, a mi došli neko, klinci napaljeni, znaš, jebote, dobiješ prvi put priliku da igraš protiv Repke, brate, protiv da. Svih tih, brate. Da, da. Sad će se Rebrača mi opalio sekiru, zvezde sam prebrojao, brate. On čovjek nije smogao u godinama bio, bre, on došao tada da se penzioniše, kao, jest, znaš, ono jest, malo, da, osvojimo tu kući. Kad me opalio, majko mila, brate, ma koji nisam dobacio do koša. Pakao je bio, da.